ovo su još jedne vaše istinite priče. Priča koja nam je stigla, stigla nam je iz Inđije, Republika Srbija. Priču nam je poslao Vlada. Priča se zove Jesen Baba Roga. Priča glasi: bilo je to kada sam imao 10 godina. Moj brat i ja smo spavali zajedno u istom krevetu pored prozora. Sećam se kao da je juče bilo. Od mame i tate su nas delila samo vrata od njihove sobe. Te noći nisam mogao da spavam. Brat je bio okrenut leđima prema zidu. Bio je čvrsto zaspao. Bilo je to prošlo 12 sati. Bilo je gluvo doba, sećam se tačno da sam video na prozoru da se stvorilo. Kao da je neko stavio crno ćebe preko glave. Lice se nije moglo videti. Uopšte. Lupao je na prozor. I čuo sam samo bau bau. Noge su mi se bile ocekle. Drmao sam bio brata, ali se nikako nije mogao probuditi. Hteo sam da dozivam majku i oca, ali glas mi je bio nestao. Nisam mogao ni da vičem. Jedino što sam mogao to je pokriti se ćebetom preko glave. Kada sam se pokrio, sve je prestalo. Molio sam Boga samo da što pre svane. Mojima, kada sam ispričao, svi su mislili da sam to sanjao. Ali ja znam da nisam. Da je sve to istina što sam video. Dan danas se naježim kada se toga setim. A šta vi mislite o ovoj priči? Pišite nam u komentarima. Prijavite se na naš kanal, lajkujte i šerujte i pratite nas na društvenim mrežama. Ja sam Nenad, a do sledećeg videa. Srdečan pozdrav!